Imaš pravo, imaš svojih 5 minuta, radi što hoćeš. A muzika koja će da bude? Muzika će da bude... I Ceca Slavković. Ej, znam ja da je tebi omiljena Ceca. Je, samo da mi se ovo ne... Biće nešto od Cece, u svakom slučaju. Snimak. Dobro, da ti gledam kameru. Nemoj da mi puštaš ovo, je. Pa bute, nekad nisi padao, je. Sve se menja, brate. Jeli, bre, nekad si znao da stijaš. Baš mi da kako neću, baš mi da kako neću, baš mi da kako neću, baš mi da kako neću. Pa vidi, ništa od toga, je. Ugasit ću ti telefon, ugasit ću telefon. Kad me ti teraš da svi ja okreću, ma ne znam. E, bute, ajde još nešto tako i to mi je dosta za špicu. To mi je dosta za špicu. Hoćeš ovo? Neće, tamo se puštaju. Bez reči. Tamo se puštaju samo moji lepi snimci. Ne, bez reči. Nekad si bio najbolji, bute. Šta je sad? Nekad si bio najbolji, nekad je bio najbolji. Nekad smo se kleli u tebe. To je bilo nekada, sada je sada. Nekada je bio skijaš. Zaboravio sam da skijam. Jel' tako? Da. A sada je to je moja prošlost. Ćete da popijete ništa bude, daći ti. Samo nemojte da pustite onaj moj pad. Ništa od toga. Ništa od toga. Ništa. Morate mnogo više od...